Bez cenzure. Poštovani gledaoci, da se s klimom nešto čudno događa poslednjih godina, svi smo se uverili i prethodnih dana. Naime, poslednji dokaz da je klima širom sveta narušena su vremenske nepogode koje su se desile širom Srbije, Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Teza sa kojom ćemo se verovatno svi složiti jeste da je priroda jača od čoveka. E sada, pojavile su se i teze da upravo iz ovih nepogoda ne stoje samo prirodni elementi, nego da se tu i tehnologija umešala, da to ima veze sa čovekovim delovanjem direktno preko harpa. Da li je to tako ili nije, tema je debate u današnjem izdanju Bez cenzure. Tim povodom u našem studiju, doktor fizičkih nauka Svetislav Krstić, koji se bavio istraživanjima jonizovanih gasova. Meteorološkinja Olgica Lazić. Geopolitičar i pisac Dejan Lučić. Profesor dr. Velimir Abramović. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Gospodine Krstić, HARP je iskraćenica koju smo napisali ovde na ekranu i oni koji su gledali na internetu šta to u stvari znači, ako se nisu detaljno bavili ranije ovim pojmom, mogli su da pročitaju da reč o programu aktivnog auroralnog istraživanja visoke frekvencije i da to u stvari predstavlja projekat istraživanja s ciljem razumevanja, stimulisanja i kontrole procesa u ionosferi, koja je deo zemljene atmosfere na visini od 50 do 80 km. I onda u svim tekstovima na internetu piše da je u stvari reč o količini iona koja nastaje delovanjem sunčevog vetra i ima veliki uticaj na prostranje elektromagnetnih valova. Šta to sve u stvari znači i kako to da dovedemo u vezu s aktualnim trenutkom? Pa prvo da kažem, kad se informiše neko sa interneta, mora da bude obazriv. Internet je slobodni medij u kome svako može da prikači šta hoće i da napiše šta hoće. Prema tome, i informacije koje se nalaze na internetu treba zaista prvo prihvatati sa određenom dozom, ne skepse, ali ipak rezerve. Vi ste rekli da se ionosfera, da na internetu piše, se ona prostire od 50 do 80 km, tako dalje. Ionosfera se prostire u zavisnosti od doba dana i doba godine i geografske širine od 40 km, pa praktično do krajnjih granica atmosfere, odnosno do onog nekog kosmičkog prostora, praktično možemo da uzmemo do nekih 1000 km. Ionosfera predstavlja pojas ionizovanog gasa koji nastaje na nekih otprilike 50 km, to je nekakva, tako kažem, prihvaćena srednja vrednost početka donje granice, takozvanog D sloja, i prostire se vrlo intenzivno do nekih 400 km. To je deo ionosfere koji je veoma bitan za život na Zemlji. Pre svega, da nema tog sloja, ne bi bio moguć život na Zemlji. Naime, taj sloj ionizovanih gasova apsorbuje štetno, korpuskularno i elektromagnetno zračenje sa Sunca. Odnosno, svi znamo da procesi na površini Sunca i u atmosferi Sunca dovode do velikih eksplozija koje rezultiraju da se velika količina elektromagnetne energije u vidu talasa i u vidu čestica naelektrisanih kreće u kosmos. I naravno da jedan deo, manji, ali jedan vrlo značajan deo, nailazi na Zemlju. Tada dolazi do interakcije sa vazduhom, koji je osnovni sastojak atmosfere Zemlje i vodenom parom, jeli, i dolazi do ionizacije jednog dela tog vazduha. Taj sloj gde se nalazi ionizovani vazduh, koji nazivamo ionosfera, je bitan jer on služi istovremeno kao sloj koji štiti ceo ekološki sistem, znači čoveka i ceo biodiverzitet, od tog štetnog zračenja, rengenskog, ultraljubičastog, od elektronskih čestica, elektrona, fotona, iona i tako dalje, koji bi u slučaju da nema ionosfere ne bi bio ni moguć život na Zemlji. Na tome, ionosfera je od esencijalnog značaja za život na Zemlji. To je njena primarna funkcija. A takođe, ionosfera je značajna i za čitav niz drugih stvari. Ja bih ovde, pošto ćemo pričati oko HARPA, rekao da je ionosfera veoma značajna za mogućnost telekomunikacija, odnosno emitovanja radio talasa i svih drugih vrsta komunikacija. Naime, ona ima jedno svojstvo da elektromagnetne talase koje, recimo, emituje antena neke radio stanice i koja emituje, odbija, i na taj način se ti talasi mogu prostirati praktično širom
zemljine kugle. Znači, ona je veoma, veoma bitna za telekomunikacije. Takođe, a mi znamo šta danas znači telekomunikacija. Ovaj današnji svet ne bi mogao da postoji, pogotovo ne ovakvom obliku, kada bi smo ukinuli ili zaboravili ovaj nivo telekomunikacija. Naravno da je onda od veoma velikog značaja da ta ionosfera ostane što je moguće duže u takvom stanju. HARP je jedan projekat koji je 90. godina počeo da se razvija, koji ima osnovni zadatak da ispituje ionosferu. To je znači njegova osnovna funkcija i kao i svaki projekat naučni, pogotovo tako skup projekat, on je multifunkcionalan. Znači ne bavi se samo jednim aspektom ispitivanja ionosfere, nego se bavi sa nekoliko aspekata. Mislim da će o tome govoriti i kolege gosti, da ćemo moći o tome toliko misliti da kažemo još nešto. Ali u svakom slučaju reč je o projektu iza koga stoji američka vlada, zatim američka vojska i naravno čitav niz drugih, da kažem, civilnih institucija kao što su različiti univerziteti koji se takođe uključuju u taj projekat. I onda, kako to inače funkcioniše na zapadu, svako ko hoće da koristi postrojenje za svoje eksperimente, on ukoliko ima određene reference i ukoliko ima para, može da dobije na raspolaganje određeni termin i da koristi HARP za neka svoja istraživanja. Znači, HARP se koristi za istraživanje oblasti telekomunikacija. Osnovno iza njega stoje američka mornarica, američka avijacija, odnosno vlada, i jedan deo su civilni univerziteti i civilne institucije, velike kompanije koje su takođe zainteresovane za komunikacije. E sad, zbog čega se ispituju komunikacije i zašto je ionosfera značajna? Pa rekao sam da nema ionosfere, ne bi bilo moguće, vi ne biste mogli da emitujete, recimo ova televizija KTV, ne bi mogli da emituje signal dalje od, ne znam, možda nekih 50 km. Zemlja je zakrivljena, elektromagnetni talasi sa vaše predajne antene se emituju u svim pravcima i prosto zbog te krivine zemlje talasi bi već tamo negde, recimo prema Mađarskoj, već bi odlazili preko, u vazduh, da tako kažem. Zbog te osobine da je ionosfera neelektrisana, elektromagnetni talasi koji mogu biti različitih frekvencija se odbijaju i na taj način odbijeni talas dolazi do neke primopredajne antena koja ga ponovo emituje i tako možete da emitujete talase praktično po celoj zemaljskoj kugli. To je jedna uloga ionosfere. Druga stvar koju bih samo da kažem, pošto vidim da je bitno da se neke stvari odmah u startu razjasnije. Druga stvar jeste vezana za satelitsku telekomunikaciju. Za razliku od zemaljskih telekomunikacionih objekata koji rade na, kao što su stanice TV, radio i tako dalje, rade na, u oblasti visokofrekventnih elektromagnetnih talasa, satelitska telekomunikacija koju mi koristimo u mobilnoj telefoniji, koju koristimo u GPS-u i tako dalje, radi u oblasti mikrotalasa. To su isto elektromagnetni talasi, ali znatno manje frekvence. Decimetarske talasne dužine i sateliti upravo rade na toj frekvenciji, jer se oni nalaze uglavnom ili u gornjim slojima ionosfere ili se nalaze iznad ionosfere. I kada bi radili sa istim talasima kojima rade zemaljski objekti, ti talasi bi prolazili kroz ionosferu. Zato moraju da rade sa kraćim talasima koji prolaze i u tom slučaju se postavlja pitanje uticaja ionosfere i na takve talase. To je sve predmet proučavanja kojim se bavi HARP i ne samo HARP. Taj posao proučavanja ionosfere je praktično počeo samim otkrićem radija. Znači, početkom 20. veka, negde oko 1900. godine se uzima da je godina otkrića radija i kao što znamo da je jedan od prvih naučnika koji je pre svega jedan koji je doprineo otkriću radija, ako nije i on ga je otkrio, odnosno pronašao, a to je Nikola Tesla. On je prvi došao na ideju, naravno, da se ionosfera može koristiti za prenos elektromagnetne energije i počeo je neka istraživanja. Naravno, Tesla je
nije imao dovoljno finansijskih sredstava i tu ima duga priča, mislim da će neko možda i o tome govoriti, ali znači početak istraživanja ionosfere je počinje sa otkrićem radija i pored Harpa postoji još nekoliko sličnih, uslovno rečeno sličnih instalacija, odnosno emitera koji služe u slične, za slične namjene, koji se nalaze, prvo Amerika ima naljasi još jedan, znači ne samo Harp, nego ima još jedan kod Fairbanksa, nešto severnije, zatim ima u Puerto Riku, Arecibo, a Rusi imaju također jedno postrojenje i imaju zapadne evropske zemlje imaju u Tromsu u Norveškoj. Znači, ispitivanje ionosfere nije ništa novo, e sad naravno ostaje pitanje koje je inače interesantno generalno, ne samo kad je u pitanju HARP, kako naučna istraživanja i kako primjena tehnologija utiče na, ona donosi boljitak u jednom pravcu. Ali da li utiče negativno neke druge stvari? To je u stvari centralno pitanje koje moramo prvo da raščistimo da bismo mogli da pričamo o Harpu i bilo čemu drugom. Hvala na opširnom uvodu. Profesore Abramović, kada ste se vi konkretno zainteresovali za Harp? Pre 25 godina, pošto prvi patenti za modifikaciju klime baziraju iz 1966. godine, prvi američki patenti, a onda sam čitajući Teslu u Colorado Springs dnevniku, njegovom dnevniku koji je svakoga dana laboratorijskom vodio, on kaže da je u jednom trenutku, eksperimentišući sa različitim elektromagnetskim poljima, u samoj laboratoriji, to je ona drvena baraka sa velikom antenom i kuglom na kraju, proizveo olujnu kišu, tako jaku, da su između aparata zbog kratkog spoja počele da lete munje i on i njegov asistent Cito su morali da izlete iz laboratorije da bi spasli živu glavu. Doslovno to kaže. To je i prvi podatak u vezi modifikacije klime. Dakle, to jeste Teslin patent u osnovi. Prvi on otkrio, oblaci su naelektrisani, pa sigurno elektromagnetskim poljima može da se deluje na oblake, to mislim nije sporno. Međutim, vidite, kad je gradio kulu Vardenklif na onoj kupoli, on je postavio veliki broj ultravioletnih lampi za grejanje ionosfere. Vrlo visoko frekventno ultravioletno energetsko zračenje. Također, 1903. godine, kada je probao prvi put kulu Vardenklif, on je zapalio na 200 km od Njujorka svetlo nad okeanom. I kaže, sve je bilo kao po danu, to imate opisano u ovom njujorškom časopisu Sunce, ko novinari su opisali, a veliki broj ljudi je prisustvovao. Tako da nema sumnje da je Tesla, koji je još 1896. godine prvo eksperimentalno potvrdio na Čikaškom jezeru, da je moguća sa četiri rezonantna kola, sa četiri kola oscilatorna u rezonanci, da je moguće daljinsko upravljanje mehaničkih aparata i on je taj eksperiment izveo sa malim brodom, a 898. je to i patentirao. Zatim iz 1905. on ima patente o transmisiji velikih količina energije, energetskih potencijala kroz prirodne sredine. U tom patentu, koji je dobijen, kažem, još 905. iste godine kad je u Annalen der Physik Einstein štampao specijalnu teoriju relativnosti, odnosno elektrodinamiku tela u kretanju, govori o nadsvetlosnim brzinama njegovih talasa koje se kreću do 471.540 km u sekundi, što je 1,5C. Niko nikada taj eksperiment njegov, koji je detaljno opisan u patentu, nije ni potvrdio, niti oborio. Što se radija tiče, Marconi je dva meseca bio asistent u Teslinoj laboratoriji, on ga je primio i u stvari on je očigledno tu nešto naučio. A Tesla, kad je tužio Marconija, on je rekao da Marconi koristi 17 njegovih patenata. Tesla ima 12 patenata za radio, dakle još 5 drugih patenata i tu se desila jedna nezgodna stvar. Dakle, veštak na suđenju je bio Mihajlo Pupin, koji je veštačio u korist Marconija i na kraju tog veštačenja tražio psihijatrijski pregled za Teslu, zbog čega posle nisu govorili sve do Pupinove smrti 935. godine.
Gospođo Lazić, vi ste meteorološkinja koja detaljno prati kretanje svih ciklona i može da zna koliko će koja na oblačnost trajati, tako da ste bili potpuno sigurni kakva se količina kiša i bujica sprema u Srbiji koja je bila u maju. Ja ću samo malo napraviti mali uvod u ovu priču o ciklonima i podsjetiti moje sagovornike da su umerene širine na severnoj hemisferi, a i na južnoj, zone pojave ciklona. Znači, tu postoje uslovi koje diktira opšta cirkulacija atmosfere, kretanje vazduha na gore u toj uskoj zoni i postoji talasanje polarnog hladnog vazduha iznad umerenih širina koji može da dovede do stvaranja vrtloga i, da kažem tako, kad se suponiraju ta dva efekta, dobijemo jedan vrtlog koji ima kretanje na gore, koji podiže svu vlagu iz donjih slojeva ove atmosfere i stvaraju se oblačni sistemi. Znači, putanja ciklona koji prelaze preko Balkana, postoje dve putanje, ta takozvana severna putanja i južna kojom je išao ovaj ciklon koji je sad 16. maja napravio poplave. Ciklon je, znači ciklogeneza se dešavala u Sredozemlju, krenula iz zapadnog Sredozemlja i završila se iznad Balkana tako što je taj ciklon još dodatno bio praćen mlaznom strujom i stacionirao je iznad Srbije i uvlačio je u svoju cirkulaciju vlagu sa, da kažemo, tri mora iz Egejskog, Mramornog, Crnog, ceo krug ka nama. Ništa neobično se nije desilo. Znači, ciklon koji je praćen mlaznom strujom, koji je odsečen, ne kreće se. Čak je imao u poslednja dva dana retrogradno kretanje ka zapadu. Obično se svi cikloni kreću u smeru cirkulacije atmosfere sa zapada na istok i rotacije zemlje. Povremeno se, znači, dešava da cikloni imaju retrogradno kretanje. To deluje beznačajno na kartama, nisu to neki kilometri, ali dovoljno je da se centar ciklona pomeri samo nekoliko desetina kilometara u stranu hladnog vazduha i da ponovo dođe do regeneracije, da kažem, samog ciklona, što se dešavalo i sa ovim ciklonom. Tako da smo imali uslove za smicanje na malim visinama, dovoljno vlage i to je dalo obilne padavine. Ono što želim da još naglasim da je naša meteorologija srpska poznata u svetu, numerički modeli koje je napravio Institut za meteorologiju našeg univerziteta u Beogradu sa profesorom Fedorom Messingerom na čelu i Zavišom Janićem, i spomenuću još niz mladih stručnjaka koji su radili zajedno sa njima i rade i dalje na stvaranju numeričkih modela za prognozu vremena. ETA model koji je napravljen se koristi čak i u Americi, u puno zemalja sveta, za numeričku prognozu vremena. Dakle, svu tamo je preslikan po uzoru na srpski model. Da, mi smo tvorci toga. Hoću da kažem da je taj model savršeno opisao pojavu ovog ciklona, čak i količinu padavina koja je diskretna veličina i koja se, da kažem tako, numeričkim modelima ne prognozira tako lako. Čak su numerički modeli isprognozirali da će biti preko 200 mm padavina. U tom smislu su izdati i alarmi i najave za tako ciklon koji će dati padavine i reakcija, da kažem, na te najave nije bila odgovarajuća, pa smo se tako sa tim poplavama i svim što se desilo tom količinom padavina nastradali, da tako kažem, jer prosto nismo bili spremni za tu količinu padavina. Hvala. Gospodine Lučić, kada čujete ovako stručno meteorološko objašnjenje, da li vi možete to da prihvatite ili ipak mislite da to nije samo do prirodnih ciklona? Naučnici sve mogu da objasne ili prirodom ili Bogom. Ali kad se preskoči jedna karika u objašnjavanju, kao što je profesor Krstić preskočio jednu kariku, ko su sve zainteresovani za HARP, preskočio samo jednu kariku koja se zove CIA.
A kad ubacite tu kariku koja se zove CIA... Ja sam rekao američka vlada, a to... Ja vas nisam prekidao. Kad ubacite tu kariku koja se zove CIA i kad znate da je američka država pare zarađuje stvarajući ratove, onda znate da su i od atomske bombe, od istraživanja atomske energije napravili atomsku bombu. Ne bi oni od toliko decenija, od 90. do znači 25 godina, investirali u HARP da nisu smatrali da od toga može da se napravi oružje. Ja nisam meteorolog i ne mogu da diskutujem na temu kako se krete oblak i šta se događalo, ali znam ako je cilj definisan jasno, a ponovio ga pre neki dan Zbigniew Brzezinski i Karl Bild, da je uništavanje pravoslavlja i uništavanje Rusije meta. Iako znamo da je na putu prema Rusiji džomba pre toga bila Kijev i Ukrajina, a pre toga Beograd i Srbija i Republika Srpska, onda ćemo kao pametni ljudi da povučemo liniju od bombardovanja Republike Srpske 95. bombardovanja Srbije 99. Ovo što se događa u Ukrajini, da je sve to priprema za secesiju Sibira i za uništavanje ruske države koje postoji. Posle poplave u Srbiji, odmah posle nekoliko dana, bila je poplava u Sibiru gde 10.000 ljudi ostalo bez krova nad glavom. Ne moramo da budemo mnogo pametni, ni mnogo, niti neki teoretičari zavere, da zaključimo da to nije ništa slučajno. HARP je oružje kojim se treskaju oni koji ne možete više direktno da bombardujete. 99. godine bombardovali su nas osiromašenim uranijumom, bombardovali su nam kasetnim bombama, uništavali su nas. 43. i 44. godine isti ti Amerikanci i Englezi bombardovali su Srbiju i Crnogoru. Bombardovali su i na bombama je pisalo, azbukom napisano, srećan Uskrs. Znači, Amerikanci i Englezi uvek su protiv pravoslavaca. I uvek podržavaju sve one koji su protiv pravoslavaca. Zbog toga podržavaju Albance, teroriste, Hrvate, Ustaše, podržavaju sve moguće i Ukrajini, neonaciste, samo da ubijaju pravoslavce. Prema tome, ako znamo cilj, a to je uništavanje pravoslavlja, onda nam je logično da zaključimo da je i HARP deo svega toga. Ko hoće da shvati to, shvatit će. Ko neće, zavući glavu u pesak i čekat će sada zemljotres koji će doći. Mislite da je slučajno aktiviran vulkan u Makedoniji? Ni. I tamo su pravoslavci. I odmah kad se dogodila ova nesreća, šta se dogodilo? Došlo je do pred, počela je priča o tome da treba da se promeni srpski ustav i sledeća faza je regionalizacija Srbije i pravljanje gomile Srbija koje će da budu u sukubu jedan sa drugom. Uništavanje srpske države je cilj. Posle bombardovanja 99. dobili smo 5. oktober 2000. godine i ovu nakaradnu dosovsku vlast koja se eto sada skinula, ali je uništila i vojsku koja nije mogla da pomogne prilikom ovih poplava. Uništili su, potrošili su pare, pokrali su pare koje su došle iz Evrope za regulaciju vodotokova i niko ne odgovara. Mislite da je to slučajno? Nije. Zavere u pitanju. Hvala najlepše, ovde pravimo kratak predah, a onda nastavljamo sa razgovorom. Bez cenzure. Hotel Divčibare je sa svoje 4 zvezdice najluksuzniji hotelski objekat na čuvenoj Maljinskoj visoravni na nadmorskoj visini od 980 metara. Potpuno je renoviran 2007. godine i svojom lokacijom u samom centru Banje, upečatljivom arhitekturom i najpre bogatom ponudom hotelskih sadržaja, predstavlja idealno mesto za uživanje tokom cele godine. Pešačenje blagim planinarskim stazama ili vožnja mountain bajka će vam pružiti nezaboravno uživanje u lepotama Divčibara. U zimskom periodu ljubitelji skijanja ili snowboardinga svoje veštine mogu pokazati na dve ski staze dužine 600 i 800 metara, a početnicima su na raspolaganju dve staze od 300 metara i škole zimskih sportova. Hotel raspolaže sa 250 ležajeva, raspoređenih u 99 soba i 4 apartmana, koji ispunjavaju moderne standarde svetskog hotelijerstva. Smeštajni deo je posebna celina u sklopu hotela, što omogućava nesmetan odmor gostima u bilo koje doba dana.
U skladu sa potrebama poslovnog čoveka, u hotelu se nalazi kongresna sala kapaciteta 300 mesta i par manjih celina za potrebe rada u grupama. Sale su opremljene opremom neophodnom za održavanje poslovnih sastanaka, kongresa i seminara. Restoran hotela raspolaže sa 300 mesta i pruža vrhunsku uslugu pripremanja pansionskih, svečanih i a la carte obroka. Gostima je na usluzi i aperitiv bar od 105 mesta, koji funkcioniše i kao poslastičarnica. Prostrana restoranska terasa je u funkciji tokom letnje sezone. Gosti mogu koristiti usluge wellness centra, u okviru koga su bazen, sauna, solarium, dok je u neposrednom okruženju hotela i kompleks terena za različite sportove. Ljubitelji aktivnog odmora u samom hotelu mogu uživati u stonom tenisu, bilijaru, plivanju i fitnessu. Tim rekreatora hotela je uvek na raspolaganju gostima, bilo za animaciju najmlađih ili za organizovanje izleta, pešačkih tura. Hotel Divčibare, idealno mesto za odmor tokom čitave godine. Bez cenzure. Vraćamo se u studio, pratite emisiju Bez cenzure u kojoj pričamo o mogućim uzrocima poplova koje su se desile i doveli smo u vezu HARP sa upravo svim ovim nedaćama koje su bile u prirodi. Gospodine Krstić, šta vi kažete? Da li je ta veza osnovana? Pa ja mislim da nema puno osnove za tako nešto i to se može dokazati vrlo, vrlo lako, ali bih samo se osvrnuo na ono što je gospodin Lučić malo pre rekao, a to je da se naučnici pozivaju na prirodu i na Boga. I ovo nekakva što mi liči na neku teoriju zavera, i pa to je isto jedna vrsta dogme. To je super, vi sve što se desi i što vam se dešava, vi imate isto objašnjenje. To je religija. Znači, ta teorija konspiracije ili teorija zavere je nešto što je prvo vrlo teško dokazati da li je tako, da li nije tako, i zato se vrlo lako može manipulisati činjenicama. Dovoljno da kažete američka vlada, odmah kažete CIA radi protiv nas, i da kod ljudi koji ne znaju suštinu stvari stvorite jednu sliku o tome da zaista tu postoji nekakva zavera. Postoje zavere, to je jasno. I Međutim, postoje geopolitika i postoje geopolitički interesi. Tako je. Ili proterivanje, pravljenje velike Albanije, strah od velike Srbije. Pogledajte. Jer proterivanje Srbije iz Kninske krajine, zavera, teorija zavera i praksa zavera. Strah od velike Srbije je davno, to je imala Austro-Ugarska, Turska i tako dalje. I Englez. Danas više Srbija je danas svedena na jednu, nažalost. Ali to je posljedica zavere. To je posljedica geopolitike, to nije zavera. Geopolitičkih interesa. Aktivna geopolitika i aktivni geopolitički interesi. Zašto se Srbija u svemu tome nije dobro snašla, to je drugo pitanje. To nije tema za ovo. Ja želim da kažem samo da ako govorite uticaju HARP-a na klimu, prvo, to nije moguće, to ću vam lako pokazati. Drugo, evo, znamo svi da se najveći problemi klimatski dešavaju upravo u Americi. A tamo pada plastični sneg koji ljudi pokušavaju da zapale šibicom i ono može da izgori. Tamo svake godine nekoliko ciklona, treće, četvrte, petog stepena jačine. To nije bilo ranije. Očigledno da se klima menja. To svako vidi. Ne treba biti naučnik niti bilo ko da bi primetio promjenu. Bože voljom ili bolje. Ali za to možemo da, za to pokušamo da nađemo neke logičnije razloge, a ne da neko sada sa harpom menja klimu da bi Srbe ili ne znam neku drugu, neki drugi narod, Ruse i tako dalje. To je jako štetno. Jako štetno za populaciju, generalno govoreći, zato što su ljudi ovdje u ovoj zemlji već dosta zabrinuti. I što ako im vi sada takve stvari servirate, ne vi, nego kogoda, onda to kod ljudi stvara određeni gnev, određenu neku, da kažem, lošu energiju, a to upravo treba da se izbegne. Mislim, moramo da, treba da se pomirimo sa HARP-om, ne da se pomirimo, ne, još da vam kažem. Vi kažete, HARP, neko rekao, HARP ima veliku snagu. Snaga HARP-a je 3,6 megavata. Znači, on može da emituje 3,6 megavata snagi. Na internetu sam gledao poređenje, pa kaže BBC, koji ima najjaču antenu, primopredajnu antenu na svetu, ima 50 kW. Znate šta je 3,6 MW? Ja sam inače po struci energetičar, bavim se energetikom i ovoj oblasti energetike u krajnjoj liniji. To vam nije dovoljno ni za pola bagljaša. Znači, snaga
od 3,6 megavata nije dovoljna da jedno selo ovde, susedno selo Elemir ili Jaradac i tako dalje, obezbeđuje dnevnu potrošnju struje. HARP ima, pored tih kačunih antena, tih 180 antena... I onih avionostanom izbocio one hemijske tragove. To je sada nešto drugo. A to je da isti ima, ima jednu mini elektranu koja proizvodi energiju za HARP. Pod mini elektranom se podrazuma elektrana koja ima manje od 10 MW. Sada pogledajte ovako. Ionosfera sprečava sunce da prolazi zračenje na ionosferu s onim avionima što izbacuju one hemikalije na naše. Dozvolite, nemojte sada da prebacujete, dozvolite mi da kažem ono priča. Što teze i antiteze. Dozvolite, ali moja teza je potkrepljena brojevima. Ja sam po struci inženjer i ja se pridržavam mota Srpskog društva inženjera, a to je broj i mera, to je moja vera. Ja ću sad vama numerički da vam pokažem da HARP nije u stanju da vrši nikakve ozbiljne promene u ionosferi, a kamoli u troposferi gde se i dešava meteorologija, odnosno gde se formiraju cikloni, gde se dešavaju padavine, vetrovi i tako dalje. Znači prvo 3,6 megavata to je mala snaga. Sunce emituje snagu prema Zemlji od 117 milijardi megavata. Ako podelite taj broj sa 3,6 megavata, onda dobijete da je energija koja sa Sunca dolazi na Zemlju jednaka energiji od 32,5 milijarde harpova. Šta to znači? Kad biste, obzirom da se HARP proteže na nekoliko hektara, kad biste celu zemaljsku kuglu, zajedno i sa vodom, okeanima i tako dalje, prekrili sa tim antenama, opet ne biste mogli da emitujete energiju koja se podi sunčevom energijom. Znači, cilj se prešlo u investicijama u svetu. Pošto ionosfera sprečava sunce da štetno deluje i da utiče na neke pojave na Zemlji, pa kako onda može jedan HARP sa tako malom snagom? Znate šta bi bilo dobro pitanje? Ajde da saberemo sve radio, TV i razne druge antene, primopredajnike, telefonske one. Dobro, čekaj, resti, pa to je mnogo veća energija. Da su oni HARP avioni koji su nas zapršavali. A ne govorimo avionima. Ima plus i minus. Nemojte sada da prelazimo, da prebacujete loptu na drugo polje. Dajte da pričamo o HARP-u. Prostori za avione. Chemtrails ili chemtrails, to je neka druga priča koju možda povežete uvek. Uvek možda povežete stvari ako hoćete. I možemo o tome da pričamo, ali tema je HARP. Pa znam, ali ja vam kažem da HARP, i dokazao sam vam, da li vi to verujete ili ne, to je druga stvar, da HARP nema dovoljnu energiju da može da utiče na promenu klime. A takođe nema, pogotovo nema energiju da izazove zemljotres. Znate kolika energija se oslobodi prilikom jednog prosečnog zemljotresa, recimo koji ima jačinu 6-7 stepeni Richterove skale. To je energija veća od nekoliko desetina hiljada bombi bačenih na Hirošimu. Znači, to su milioni megatona energije. Pa otkud možete da sa 3,6 megavata pobudite ceo sloj u zemljinoj kori, zna se gde se zemljotres dešavaju koliko kilometra ispod, i da zovete zemljotres. To je otprilike tvrdnja kao kad bih ja rekao da mogu sada sa ovom čašom da srušim satelit. Znači, veća je šansa da ja sada... Ali možete sa tom čašom da ubijete čoveka koji upravlja satelitom. Presete ga u glavu. Mora da sleti ovde. Jelen, ajde pomažemo, ajde budemo logični. Ovo, matematika je divna nauka, pošto niko ne može na televiziji da prati nju. Koji priča i svi zabezeknemo kad pravite tablicu množenja sa HARP-om. Mi to ne možemo da pratimo, mi smo obični smrtici koji ne znaju matematiku. Nemojte da pričate ali, o tome. Ne, ali ja... Ali, znate ali, to da biste mogli da vidite, ako nije ne, to... Ne, moram da, ne mora da zna, da budem tele da bi znao šta je tele čačova. A nemojte, molim vas. Razumete? Nemojte da ove, pričate ono što, ono što je jasno. Oblacima, ne znate... Ne, ja znam, gledao sam svojim očima i svi gledamo... pričate da se ljudi plaše kako nas... Oni avioni, oni avioni izbacuju aluminijumske prašinu koja je kancerogena. Samo i koja priprema oblake. Dajte o HARP-u nešto reći. A to je priprema za HARP. Čekajte, ajde ovi gurnu, a ovi kusopletu. Potpuno ćete zbuditi publiku. To se zna još za vreme Vijetnamskog rata. Proizvodili su veštačke kiše. Puštali srebro kise, jodid, i pravili kondenzacijona jezgre iznad džungle gde je velika vlažnost vazduha, to može... I hteli su da podelu Vijetnamske gorže i pravili su kišu. I šta je? Nikak problem nije to. A znači, onda su, još onda su mogli to da radi. To nije HARP. A ne mora da se zove HARP. Jedno su
avioni koji prskaju u srebro i odidi stvaraju kondenzacioni jezgre i povećavaju verovatnoću da bude kiša, da budu padavina i za to mogu da rade samo kad postoje određeni meteorološki uslovi, temperatura, vlažnost i tako dalje. Nema, možda bacite srebro odi ko hoćete koji su u vazduhu, ako je tačka rose iznad ovaj, temperature trenutno vazduha. Znači, to je druga priča. Harp je nešto što, vidite, očigledne su promene u ionosferi. Ionosfera nas štiti od zračenja sunca. Bitna je za život. Ako ne želimo da za 50 godina živimo svi pod zemljom, i Amerika, i Japan, i Srbija, i tako dalje, očigledno da moramo da vidimo kako ćemo naći nekakvo rešenje. Zar ne bi bilo dobro da uspemo da shvatimo sve procese koji se dešavaju u ionosferi, koji su veoma komplikovani? Ja sam radio 10 godina na nekim problemima ionizovane plazme, odnosno ionizovanih gasova, to vam je ionosfera između ostalog, i to je jedan vrlo kompleksan sistem koga nije lako proučiti. Znači, morate da pravite eksperiment. Probate pa vidite šta dobijete. Znači, ali, i oni to rade, nešto pa, probaju pa vide šta. Znači, može se zvivo eksperimentima glavna, nad ljudima. Glavna polemika i u Americi i u akademskim krugovima jeste dokle se može ići sa povećanjem snage harpa. Harp je sistem modularni. Vi sad možete tamo da dodate još tri harpa tamo. I postoje se onda pitanje da li će ta snaga jednog momenta da pređe neki prag i da počne da proizvodi nus efekte koji su štetni. To smo imali slučaj. Nuklearne probe, vojna čisto istraživanja, ona se koristi u nuklearne energije i u mirnodopske svrhe, ali motivisana je vojna, vojska ima para, vojska finansira, najveća istraživanja i najveći prodori nauci su tamo gde vojska finansira. Naravno, a vojska znamo uvek radi isto. Kakve su štetne posljedice tih nuklearnih istraživanja? To nije ništa novo. Da li je moralo da bude tih istraživanja toliko? Da li je moralo da bude toliko tih proba? To je pitanje. I pitanje harpa i budućih jačih uređaja. Ja ne sumnjam da će se praviti neki novi uređaji, da će se i dalje istraživati ionosfera. Šta, date šta je osnovni cilj? Da se svi mi zaštitimo od onoga što se dešava, što se menja u atmosferi. Mi smo primenjujući tehnologiju kao mala deca, znači bez razmišljanja šta može da bude posledica, došli do toga da vidimo svi da se klima menja. Znamo svi staklenici, efekt bašte i tako dalje, tako dalje. Ko sad može da vrati, trenutno se u atmosferi nalazi nekoliko stotina hiljada aviona koji emituju izduvne gasove koji uništavaju ozonski sloj. Ono što znamo da kapitalizam i američka vojna industrija uvek pravi, investira novac da bi napravila novo oružje, da bi pobeđivala nove protivnike. Znači, nije diskutovano da su oni novac investirali u harp. Investirali su ga kao oružje, a ne kao neku igru. Šta? Počinje kao igra. Meni ali, kao Srbinu laska, ali da Amerikanci smanjili smo mi protivnici. Ako je 1905. godine Nikola Tesla pravio veštačke kiše, možete misliti šta je od tada se dogodilo? Ne, nije Tesla, nije Tesla. Gospodin Avramović izmišlja kako napravio kišu. Što gospodin Avramović rekao, to možete napravite, uzmite jednu retortu, stavite dve elektrode, pustite vlažan vazduh, pustite munju i dobit ćete maglu. To nema veze, to je Tesla prvi put video tada, jer je Tesla prvi počeo raditi s tim frekvencama. I to je okej, znači to je sve, to je u redu. Možete misliti u 21. veku šta. Gospodin Avramoviću, vi ste rekli da je Pupin bio veštak i da zato i da je rekao da Tesla treba da ide u ludnicu, to nije tačno. To je kraj. To nije tačno, nemojte da govorite tako o tako dva velike čoveka. Pupin je bio 1900. godine na konferenciji u Parizu Svetske organizacije elektroinženjera, gde je Aleksandru Popovu, Rusu, ta svetska asocijacija strukovna dodelila zlatnu medalju za otkriće radija. Pre tome, Englezi i Italijani kažu da je radio otkrio Marconi, Rusi kažu Popov, Italijani, ovi Francuzi imaju svog pronalazača radija, Englezi imaju svog. Na tome, to su priče neke razna pisanja, New York Times i tako dalje. Znači, Pupin nije bio veštak nikakav i on je prosto znao da Tesla nije otkrio radio. Tesla je sve elemente koje su potrebni za radio samostalno razvio, ne znajući za Popova. I američki vrhovni sud, ja sam video tu presudu, je doneo presudu u kome se patent za otkriće radija, odnosno kako se to zove sada da mi uprostimo priču, dodelio Tesli. Pa ne može sud da dodeli, sud može da odluči da li je neko nekog ubio i da ga kazni, tako da ne može sud da kaže pa ti si otkrio radio. To mogu da kaže asocijacija, svetska asocijacija elektroinženjera u Parizu koja je priznala to teške volje verovatno,
ali je to priznala Rusu Popovu. I Pupin, jednostavno Tesla je očekivao da će, ga, da će Pupin stati na njegovoj strani, Pupin kao častan čovjek to nije uradio i oni nisu, nije tačno da nisu ugovorili i tako dalje. Imali su kontakte, ja sam se dugo bavio Pupinom, nedavno sam držao jedno predavanje o Mihajlu Pupinu, pošto je sada 160 godina od rođenja Mihajla Pupina. Molim? I ko je na kraju ubio Teslu, pošto se bavili njime? Ne, ja sam rekao da se bavio Pupinom. Ne znam da je neko ubio Teslu. Kod vas izgleda neko ili mora nekog da ubije ili je tu umešana CIA. Dajte da budemo, da probamo da pričamo ozbiljno. Ja ovdje govorim o činjenicama. A vi ih znate? Pa naravno da ih znam. Evo, ja ne govorim ja o nečemu što ne znam. Ajde, pustimo pravo i sve. Ovdje ćemo zaustaviti. Prvo idemo redom. Ajde, kad ja treba da kažem, zaustavit ću. Zaver. Ne, našu debatu, izvolite vi. Izvolite. Ne, evo o čem se radi. Vidite, prvo idemo ovaj argument snage u vezi Harpa. Einstein je dobio, kao što znate sigurno, Nobelovu nagradu za fotoefekat. A znate o čemu se radilo? Primetili su da ako svetlošću osvetljavamo metalnu ploču, da se odatle izbijaju elektroni. E, kada se povećava intenzitet svetlosti, makoliko ne povećava se srazmerno i broj izbijenih elektrona. Dakle, neophodna je rezonancija. Rezonancijom i iteracijom vi u stvari možete i da, kao u kvantnoj hemiji, znači samo odnos prostor vreme, jedan kroz te ili lambda kroz te, vi pogađate tačno onu rezonanciju one ljuske, onog elektrona koji hoćete da izbijete. Dakle, ako mi, to čak i u mehanici važi, znate, sila ni u mehanici ne radi sve, jer ja ako povećavam polugu, meni se u stvari ta sila pretvara u prostor, pa ja velikom polugom, vrlo malom snagom mogu nešto da pokrenem. Nije reč uopšte o megavatima, to je reč o potpuno jednoj drugačijoj tehnologiji vibracije, rezonancije, koja je bila i osnova Tesline, cele kosmološke ideje i njegove strukture materije. To je u vezi snage. Druga stvar koja mislim da treba zaista da se ovdje kaže, evo ja sam ovo i doneo, vi ste fizičar, evo ovako, vidite šta je ovo. Ovo je jedan aparat, ovo je staro preko 35 godina, to je stara tehnologija, sad će se obradovati Dejan, ovo je firma Mekos izradila za Pentagon. Ovaj aparat su imali vojnici američki u bazi u Nemačkoj. Svaki je ovo nosio pored vojne pločice, to mi je dao jedan teslijanac, penzionisani američki vojnik, pored vojne pločice, a zašto? Zato što su u to vreme Rusi iz Rige emitovali ono što su tada popularno zvali Woodpecker ili Detlić, određene frekvencije koje su činile vojnike nervozni. Ovaj aparat može, ovdje su čak i nikl-kadmijonske baterije koje su tada bile vojna tajna, i to staru sam sačuvao. E, ovdje imate tri frekvencije koje mogu da se emituju. Jedna je 3 Hz, zatim 7,8 Hz, to je Šumanovo polje elektromagnetsko. To su zapravo elektromagnetski stojeći talasi između ionosfere i zemljine površine koji se presecuju naravno gradovima i dalekovodima na koji su navikli biološki sistemi u toku evolucije. I imamo i 14 Hz, to je za stimulaciju. Ako vojnik ode u rad, pa se napije, onda sutra da mu se taj mamurluk malo elektromagnetski poništi. Dakle, evo, ovo je tehnologija koja zaista američki vojnicima pomagala u tom trenutku protiv ruskog harpa koji je malo zaboravljen i svi optužuju Amerikance. Međutim, Tesla ima običaj da sve što pronađe deli svim vladama. Tako da on 935. ima 4 patenta također i u Rusiji. Sva 4 su za određene vrste oružja i sva mogu meteorološki da se primene, zato što je reč o transmisiji energije kroz prirodne sredine, ne samo kroz zemlju, nego i kroz atmosferu. Ja sam bio redaktor Tesinih izdanja u 4 knjige za ruski jezik i za rusko tržište i štampali smo sve njegove američke patente, sva njegova predavanja, Colorado Springs dnevnike
i takođe sve njegove članke. Kad je došao momenat da štampamo petu knjigu združenih patenata, izdavač je naravno rekao, pošto Tesla ima patent i na Kubi i u Argentini i svuda, i u Nemačkoj i u Engleskoj, da moramo štampati ruske patente. Te ruske patente nismo mogli da dobijemo, zato što je to sve sekretno. Prema tome, hoću da kažem, ta tehnologija je još uvek vrlo aktivna. I bio je broj, bio je naziv, ali nismo mogli da dobijemo tekst, pa smo odustali od štampanja, jer i Rusi je bilo sramota da štampaju, da kažem, združene patente bez ruskih. Što se tiče Mihajla Pupina, imate vrlo jasno svedočenje našega konzula Jankovića, njegova ćerka je još uvek živa, ona ima i originale Teslinih pisama, o pomirenju Tesle i Pupina. Pupin je bio bolestan od raka i Tesla je došao kod njega u bolnicu na molbu i Jankovića i tadašnjeg vojnog atašea Tošića da se pomire. Pa zašto bi se oni tako pred smrt mirili ako nisu bili zbog nečeg ozbiljno posvađani, a sigurno nisu bili posvađani zbog toga što je Pupin, da kažem, protežirao Teslu kontra Popova. Bilo je to nešto dublje. Hvala gospodine Abramović. Gospođo Lazić, možete li vi da nam objasnite da li ste u bilo kojoj meteorološkoj najavi bilo kojih talasa koji imaju veliku vlagu u sebi mogli da nađete sumnju da tu nije priroda bila uzrok, nego da je bilo nekih talasa koji su učestvovali u formiranju vlage? Ja moram malu digresiju da napravim povodom meteorologije uopšte kao nauke u našoj zemlji, to je poznato, svi se razumeju u fudbal, u medicinu, građevinu i naravno meteorologiju. Svi znaju kako će biti vreme, bolje nego meteorolozi. Okay, tako da me ne čudi da ljudi imaju zaista svoja tumačenja, iako se ne bave tom oblašću. Ja ću se na priču gospodina Krstića nasloniti, pošto on govorio o visokim slojevima atmosfere, a reći ću samo da je ozonski sloj onaj poslednji sloj na kome se vrši apsorpcija kosmičkog tog štetnog zračenja i onaj deo zračenja, znači nekih u bilansu zračenja oko 51% koji dolazi na zemljinu površinu, greje vazduh, atmosferu, dolazi do isparavanja vodene pare i prirodni ciklus kretanja vode u prirodi se dešava. Ako još uzmemo u obzir i raspored kopna i mora i svega toga, vidjet ćemo da je taj najniži sloj atmosfere, ta troposfera, koja je debljine od nekih 8 km na polovima, od zemljine površine, pa do 14 km na ekvatoru. Kod nas umerenim širinama je oko 12 km prosečna visina tog sloja. Da je složeno kretanje u samoj troposferi, da su do sad nauka kao dostignuće naučno 20. veka i ta numerička prognoza o kojoj sam pričala je uspela da opiše jednačinama deo tog kretanja, ne sve naravno, i da je ostvarivost te numeričke prognoze nekih 80% maksimum, što je sad sa ansamblima modela dostignuto. Mogu da kažem da je, znači, u odnosu na taj zbir naučnih dostignuća i iskustva koje ja govorim u svoje ime, a i moje kolege prognostičari, ja radim u vazduhoplovstvu gde je bdenje, da tako kažem, radi se 24 sata, prati se vreme iz trenutka u trenutak, izdaju upozorenja, obaveštavaju o opasnim pojavama, piloti, kontrola letenja, svi. Znači, u svom dosadašnjem radu od 25 godina u prognozi vremena, u smeni, u praćenju vremena i ciklona nisam uočila, čak ni sad, dešavaju se anomalije u prirodi, dešavaju se blocking situacije kad smo imali stravičnu sušu pre par godina, kad je anticiklon stacionirao iznad Balkana i Severne Afrike i svi cikloni su nas obilazili. Ja, setite se samo koliko je poplava imala Italija, Francuska, Englezi, gore Poljaci, cela Nemačka, a kod nas je bilo divno vreme iznad Balkana, imali smo polje visokog pritiska. Znači, količina padavina koja će se desiti, čak
je i mi zasejavamo ovo što je Dejan govorio, srebrnim jodidom, raketama za protivgradnu odbranu, ali to radimo isključivo za oblake iz kojih pada grad. To ne radimo za slojaste oblake, kao što su radili Amerikanci u Vijetnamu, koji su sipali taj reagens da bi stvorili padavine. Ne može uvek da uspe, znači koncentracija potrebna da se stvore padavine u oblaku i vodene pare i naponi vodenih para u odnosu na vodu, u odnosu na led u oblacima su jako složeni i nije, da tako kažem, zaočekivati da se lako upravlja takvim sistemima. Znači hemijskim putem, ubacivanjem jezgara kondenzacije, ti procesi potvrđeno je, su mogući. Što se tiče uticaja na kinetičku energiju, na dinamiku kretanja i stvaranja ciklona, ne dovodim uopšte u sumnju da je moguće da bilo koji sistem takvih malih energija utiče na stvaranje ciklona. Znači položaj, brzina kretanja i prelazak preko vodenih površina diktiraće količinu padavina koja se dešava i da li će duvati olujni vetrovi ili neće u samom sistemu bez grmljavinskih oblaka. Govorimo kao što je sad u ovom ciklonu koji nas je zadesio, zona konvergencije u polju pritiska bila takva da je dala uz te padavine i pojačan vetar. Znači, potpuno to je jedan termodinamički proces na koji je iz mog iskustva dosadašnjeg ne isključuje mogućnost uticaja tehnologijama svemirskim, ali nama nepoznatim. Znači, do sad numerički modeli su sasvim lepo opisivali procese termodinamičke i nije dolazilo do nekih oscilacija. Pa ovde moram da vas ustavim, sugerišujem mi da je vreme za marketing, a onda se vraćamo u studio. Dakle, kratak predah. Bez cenzure. Hotel Divčibare je sa svoje 4 zvezdice najluksuzniji hotelski objekat na čuvenoj Maljinskoj visoravni na nadmorskoj visini od 980 metara. Potpuno je renoviran 2007. godine i svojom lokacijom u samom centru Banje, upečatljivom arhitekturom i najpre bogatom ponudom hotelskih sadržaja, predstavlja idealno mesto za uživanje tokom cele godine. Pešačenje blagim planinarskim stazama ili vožnja mountain bajka će vam pružiti nezaboravno uživanje u lepotama Divčibara. U zimskom periodu ljubitelji skijanja ili snowboardinga svoje veštine mogu pokazati na dve ski staze dužine 600 i 800 metara, a početnicima su na raspolaganju dve staze od 300 metara i škole zimskih sportova. Hotel raspolaže sa 250 ležajeva, raspoređenih u 99 soba i 4 apartmana, koji ispunjavaju moderne standarde svetskog hotelijerstva. Smeštajni deo je posebna celina u sklopu hotela, što omogućava nesmetan odmor gostima u bilo koje doba dana. U skladu sa potrebama poslovnog čoveka, u hotelu se nalazi kongresna sala kapaciteta 300 mesta i par manjih celina za potrebe rada u grupama. Sale su opremljene opremom neophodnom za održavanje poslovnih sastanaka, kongresa i seminara. Restoran hotela raspolaže sa 300 mesta i pruža vrhunsku uslugu pripremanja pansionskih, svečanih i a la carte obroka. Gostima je na usluzi i aperitiv bar od 105 mesta, koji funkcioniše i kao poslastičarnica. Prostrana restoranska terasa je u funkciji tokom letnje sezone. Gosti mogu koristiti usluge wellness centra, u okviru koga su bazen, sauna, solarium, dok je u neposrednom okruženju hotela i kompleks terena za različite sportove. Ljubitelji aktivnog odmora u samom hotelu mogu uživati u stonom tenisu, bilijaru, plivanju i fitnessu. Tim rekreatora hotela je uvek na raspolaganju gostima, bilo za animaciju najmlađih ili za organizovanje izleta pešačkih tura. Hotel Divčibare, idealno mesto za odmor tokom čitave godine.
Bez cenzure. Vraćamo se u studio, pratite emisiju Bez cenzure u kojoj pokušavamo da objasnimo da li ima ikakve veze harpa, da li u bilo kojoj varijanti možemo dovesti harpu u vezu sa poplavama. Gospodine Abramović. Izvanredno je to, kao što vi kažete, gospođo meteorolog i stručnjak za to, da naš meteorološki zavod ima model gde je profesor Messinger Fedor, koga sam imao čast da upoznam, čak smo zajedno bili u Republici Srpskoj u njihovoj Akademiji nauka na simpozijumu o Milankoviću, može da prati, predviđa i, kako bih rekao, u potpunosti da parametre nečega što se događa, a što sad mi zovemo harp, a meteorolozi zovu prirodnim ciklonom. Međutim, postoji jedna metodološka tu prepreka u imenovanju nečeg veštačkog i imenovanju nečeg prirodnog. Znate o čem se radi? Da biste vi bilo šta uradili u eksperimentalnoj fizici ili uopšte u laboratoriji, vi morate da postupate po prirodnim zakonima. Dakle, sve što je urađeno veštački, ono mora ličiti na prirodno, jer su isti zakoni u pitanju. Prema tome, samo je moguće to razdvojiti ili inside informacijama, odnosno nekom hipotezom koja ima informacije izvan meteorologije, znači izvan samog tog modela, ili da kažem nekim parametrima koji su novi, otkriveni, a za koje se nije uopšte znalo da mogu da deluju, ali se takođe pretpostavlja da su osnovi prirodni. Odnosno, sve što je veštačko mora biti prema prirodnim i fizičkim zakonima. Moram nešto da kažem na povodom ovoga. Na četvrtoj godini fakulteta polagala sam predmet filozofija prirodnih nauka. I moje pitanje na ispitu filozofije prirodnih nauka je bilo da navedem postulate koji definišu da li je neka nauka, šta treba da zadovoljava da bi bila prirodna nauka. I između ostalog, osnovna stvar kod prirodnih nauka je da je eksperimentalno proverljiva. I repetabilno, da. Da. I egzaktna, da možda se predstavi formulom i tako dalje, merljiva, triput meri i tako dalje. I moj profesor tad se upustio sa mnom u diskusiju, moj profesor filozofije, ajde, šta vi studirate, koji ste vi smer? Je to bio Andrija Stojković, samo da vas pitam. Nije, nego njegov asistent, nažalost, a kod njega sam... Đorđević. I Đorđević, jesu. Znao, Radomir Đorđević. On kaže, koja ste vi grupa? Ja kažem, meteorologe. Eto, divno, sad kažite nam za meteorologiju. Ja kažem, znate šta, onda meteorologija nije nauka, ako ćemo da idemo po ovim tezama. Da. Niti je eksperimentalno proverljiva, niti može se svaki oblak u prirodi, da se u prirodi ponovi sve, tako da je na tom ispitu ostalo nerešeno pitanje. On se zamislio, ovako me gledao, kad sam ja navela do tih 10 nekih tačaka, puno njih može da se stavi pod znak pitanja, ali ti eksperimenti u meteorologiji zaista, pogotovo u fizici oblaka kad pričamo o padavinama, pomenut ću još našeg profesora Mladena Ćurića, koji je dobio nagradu Američke akademije nauka za rad koji je napisao o tome da li na elektrisanje oblaka grmljavinskog kumulonimbusa diktira količinu padavina koja će pasti iz njega. Znači, dobio je rad, došlo je do zakonitosti da ipak to na elektrisanje koje se razdvaja u oblaku i stvara potencijal električni utiče na količinu padavina koja će pasti iz tog oblaka. Znači, ima puno radova koji nisu eksperimentalno proverljivi u meteorologiji, koji su modeli, koji su teorije, modelovanje, neke stvari su se pokazale kao dobre kad se u praksi provere. E sada, ako razgovaramo o uticaju harpa, da se vratimo na Ajde, pošto se oko tog harpa ispade da harp ne postoji, da su Amerikanci blesali prave harp od 90. godine i ne znaju zašto radi. Ajde, objasni vjenima, šta radi oni avioni što nas zaprašuju od kad smo Boris Tadić i Vuk Drašković su dozvolili da nas preleću strani avioni? Šta se događa sa onim što izbacuju oni avioni? Zašto nas zaprašuju? Kako to deluje na našu klimu, na našu ishranu, na naše trovanje, na našu životnu
životno traje. Pošto znamo da je cilj smanjenje broja ljudi na planeti, oni su jasno kod Atlante podigli spomenik, gde piše da je cilj dovesti broj ljudi na planeti na 500 miliona, koji će živjeti u harmoniji sa prirodom. Ako znamo da im je cilj uništavanja ljudi preko GMO hrane, preko Monsanta, vidimo da nam izbacuju taj aluminium i neke druge hemijske sastojke koji su kancerogeni, koji ulaze u zemlju, ulaze u vodu i deluju na te oblake. Pre ovoga događanja, ove poplave, avioni su šparteli besomučno. Mogli smo da vidimo maltene lica pilota nad Beogradom, nad Srbijom. Pa ne, nemam tu informaciju, mi imamo kontrola leta, nema tu informaciju. Pojma i ne smete da se zamirite nikom. Ne, pa nismo blesavi, zaprašuju nas, ubijaju nas, na sve načine. Znate gde je uništavanje Srbije je očigledno. Ovo je uništavanje Srbije. Ovo je ko atomska bomba bačena na Hirošimu i Nagasaki. I što završimo glavu? Bog se igrao, kiše, pada. Zašto niko nije reagovao? Samo da završim. Zašto nije niko reagovao kad ste vi upozorili? Zašto vas plaćamo? Zašto postojite ako niste u najvećoj nepogodi za poslednjih 1000 godina na Srbiju mogli da kažete? Ljudi, panika, uzbuna. Nećete paniku, šta bojite se panike, nego bolje da izginu ljudi i da se uništi Obrenovac i Lazarevac i Šabac, nego vi da pravite paniku. Ljudi su bili obavešteni, prognoza vremena je data, a ne može takva panična, nije na meteorolozima da saopštavaju panično, mi nismo novinari da pravimo sad panične neke. Ne, vi treba da budete ljudi, ne meteorolozi, nego ljudi. Ako će da dođe nesreća, treba da učinite sve da ljudi čuju, u buci informacija. Čuli, reagovali bi. Napravljen bi bio plan odbrane. Niko nije uradio. Znači, vi ste bili kapisla koja je trebala da digne Srbiju na noge. Vi to niste uradili. Mi nismo kapisla. Morate da budete kapisla. Nauka koja se bavi prognozom vremena. Plaćamo ovo za... Nauka je u funkciji čoveka, ne nauka radi nauke. Primenjene informacije relevantne za javnost. Prema tome, te informacije su date i ne... Da su ljudi bili obavešteni, skloni bili se iz Obrenovca. Bili su obavešteni. Pa kako su bili kad mogli da budu obavešteni? A nisu želeli da napuste svoje kuće. Nikad je poplava već krenula uveliko. Da vam kažem, da je to organizovano kako da ste obavestili kako treba. Da je država reagovala kako treba, to se ne bi dogodilo. Združeni neuspeh države. Vi ste državna služba. Mi smo obavestili državu. I niko nije reagovao. Ko je kriv za to? Koga ste vi bili obavestili? Meteorolozi su krivi. Ne, vi ste obavestili, ali niste izgledali očigledno dovoljno jasno rekli da je ovo katastrofa dolazi. Vi ste videli da su to nenormalni oblici, je li tako? Jeste. I neko, ko to nije reagovao? Ne radite vi za cilju. Ne, ali reći mi ko je to, a čekaj da rešimo problem, jer će se dogodit će se ponovo poplava. Pa pravite paniku i pričate stvari koje... Pa ko vas plaća da pravite takve informacije, dezinformacije, da širite i kako da... Bog je, zato što je bila... Pa nemojte, molim, evo, držite vaše knjige tu, pored, vi živite od toga. Pa i vi živite od tog svog posla. I gospođa živi od svog rada, stručnog i tako dalje. Ja isto, država nije reagovala. A vi pišete neke knjige koje unose paniku i tako dalje. A pustite vi, a vi pustite gradu da bi se krije. Znači, nemojte sada ste prešli za te tragove. Znate gde je najveći pokret protiv toga o čemu pričate? U Americi. U Americi imate velike organizacije ljudi koji su, na čijem se čelu verovatno dolaze tako neke bukađe kao što ste vi. Nisu bukađe, nego ljudi za neke FBI. Ljudi se bave time, tvituju, pišu, prave ovakve emisije i tako dalje. Pa zamislite, Americi ima negde oko 20.000 profesionalnih pilota koji idu i zaprašuju, a dole su im porodice. Nemojte, molim, zapričati o tome. Bože, vi kod da ste smarca pa. Ja sam samo hteo da kažem, ovo je interesantno što je gospodin Avramović... Ovo znaju mala deca za prošivanje dekanceru koji dubi i ide prizvod oblake koji su opasni. Ove pločice, odnosno za prvo, da vam kažem, rezonancija. Šta se dešava kada harp ili bilo koji predajnik emituje radio talas? Bilo koje frekvencije. Vi u ionosferi imate toliko stepeni slobode, toliko različitih električnih magnetnih polja, slobodnih elektrona i tako dalje. Složen je sistem. Znači, taj talas koji je u stvari jedna mešavina električnog i magnetnog polja uleti, ti slobodni elektroni, kao oni što se na talasima surfuju, milioni elektrona se popne na taj talas i oduzme energiju. Jedan deo tog talasa se odbije i sa većom frekvencijom se kreće prema dole. I u takvim situacijama je utvrđeno da se možda može
verovatno, ali nije sigurno, proizvoditi takozvani ELF, to su ekstra long frequency. Znači da se mogu da se može uticati, pošto u tom domenu koji ste vi pomenuli od nekih 4 do 15 herca je su moždani talasi i da to verovatno može da utiče i tako dalje. Nema sumnje, to je poznato. Poznato je davno. Elektroencefalograf beleži. To poznato. I svakako da to može da bude nekakav nus produkt ovakvih istraživanja. I tu se ja slažem sa onima koji kažu, alo, ne može tamo neko da pravi harp gde hoće i da ispituje šta hoće ako će to mene da utiče na moje moždane talase ili će da utiče na druge ljude. Pa da. Znači, u tom domenu mi treba da se koncentrišemo i da vidimo ko to ima pravo. Ako Amerikanci mogu da ograničavaju pravo Iranu ili ne znam, Srbiji ili nekom da ima svoje nuklearne reaktore, da koristi određene tehnologije, pa da li bi neko mogao onda i onima koji hoće da prave nekakav novi harp da kaže, alo, dajte, da vidimo da je to nam potrebno. Naravno, da li ćete vi napraviti, vi ćete napraviti za vaše satelite da možete u slučaju geomagnetne luje, zato služi harp. Ako otkažu komunikacioni sateliti, u tom intervalu od nekoliko sati mogu da budu napadnuti nuklearno i oni moraju da imaju drugi način da detektuju projektile, rakete, avione i tako dalje. I zato to avijacija finansira. Znači, sigurno. Prosto sateliti im otkažu i šta onda? Onda harp ima svoje radare, odnosno ponaša se kao radar, ima informaciju, jer harp onda emituje talase čija je dužina, talas dužina nekoliko hiljada kilometra, koji sedam puta u toku sekunde obiđe zemaljsku kuglu. Znači, harp momentalno skenira, ako je poleteo bilo koji projektil iz Sibira, iz bilo odakle, on ga momentalno detektuje. Oni imaju stotine satelita koji to rade, ali u slučaju geomagnetne oluje, ta geomagnetna luja ne da izbaci satelit, ona izbaci ceo Quebec je ostao bez struje. To su velike energije. Znači, oni moraju da imaju, vojska mora da ima načina da se zaštiti od takve situacije. To imaju Rusi, imaju, ima Evropa, imaju Amerikanci i tako dalje. Ovo je za mene centralno pitanje. Da li može neko da zabrani nekome da se bavi nekim eksperimentima koji imaju loše posljedice po čovječanstvu? Ne, to ste u pravu, ali treba odvojiti nauku od države. Tu mi treba da se ujedinimo. Nauka mora bude slobodna. A ne da obužujemo da neko... Gde je nauka slobodna? Pa teorija... nije, treba da bude. Pa nije, znate šta, nisu i naučnici slobodni. Naučnici često rade... A što mi? Ono što su prostitutke ono u Americi koji rade se za vojsku. Pa imate, ja jedan put počitam da je holesterol jako dobar, a drugi put da nije dobar. I onda ne znam kad uzem da jedem slaninu, da li da verujem ovima koji kažu da je holesterol jako dobar za proizvodnju ne znam kakvih hormona, ili onima koji kažu da je on jako loš jer se stvaraju, ne znam, slojevi u venama. Ima korisni holesterol, znači, je mjelinska opna u konera. Naučnici, kao i svi drugi ljudi, su u funkciji moći politike, krupnog kapitala, krupnih korporacija i tako dalje. I zato moramo da zadržimo objektivnost. Jer najlakše je kazati da ja sve što mi se dešava da neko drugi krije. Ima toga. Mnoge stvari, ja sam čitao knjige gospodina Lučića, mnoge stvari su tu u najmanju ruku sumnjive, ali ne treba da sada uzmemo to kao način ponašanja. To je kao kad se nešto desi, koga zmija ujede i guštera se hoće, pa ova kiša je pala, pa to je Božja volja. I imate odgovor na sva moguća pitanja, šta god pitate, pa to je Božja volja. Znači, meni šta se desi, ne da je Bože nešto, pa to je bila Božja volja. Mislim, to je jedna stvar koja, proti koje sam ja lično kao čovjek, ali koja mislim da je posebno kod nas ovdje jako štetna. Zato što naši ljudi su se toliko puta opekli, to ste i vi malo pre rekli, da sada i na najmanju neki trag da je neko za nešto kriv, prebacuje se krivica. To nije dobro, to je zamena teze. Ne mogu Amerikanci i harp da budu krivi što su, ne znam, tamo možda naši sistemi za odvodnjavanje bili zapušeni, što se upozorenja meteorologa ne shvataju ozbiljno, pa mi nikad ništa ne shvatamo ozbiljno. Pa ne shvatamo ozbiljno kad ja kažem da ovi avioni se voda na drugi spad, da se ukine, oni koji su na treći spad, avioni nekontrolisano zaprašuju srpski narod i mađarski narod.
A samo jedan moment, da nešto kažem u vezi stručnosti i nauke. Vi kažete meteorologija, pitanje da li je nauka, jer ne zadovoljava sve one uzuse koje je neophodno. Ali evo recimo, da li je nauka psihologija? Molim vas, nauka mora da bude po klasičnoj epistemologiji, a to je nauka o zasnivanju logičkih sistema. Dakle, svaka egzaktna nauka mora da bude zasnovana po predmetu i po metodi. Psihologija je zasnovana po metodi. I to je čisto empirijska nauka. Po predmetu nije, jer bi morala da ima definiciju ljudske duše, a to čak ni Freud ni Jung nisu pokušali da daju, a kamoli drugi psiholozi. Pitanje je recimo da li je matematika nauka. Svi će reći da jeste. Međutim, u filozofiji matematike osnovno pitanje je egzistencija brojeva, jer matematički objekti... Nule. Pa, a do nuli, da tek to. Jer u stvari niti matematički objekti geometrijski, niti aritmetički... Ne, pa to je pitanje, jer se stručno obara harpa, da vidimo šta je struka uopšte. Dakle, fizika sama... i ono sfera je sigurno vrlo egzaktna i vrlo stručna stvar. Empirijska, sad ću da vam kažem, u istoriji radiofonije. Nešto, računate, ja sam 10 godina radio, proučavali smo talasne mode. Ja sam jednu talasnu modu koja se nastaje u nezvanoj plazmi otkrio. Objavio sam, poslao sam radove, objavili su je Švedska akademija nauka, Nemačka, Cambridge i tako dalje. Vi ste doprineli karpu, kaže Velja. Verovatno ne bi to objavili da to nije istina. I na osnovu toga, i radom puno drugih naučnika, pa nažalost, zašto to nije iskoristio neko ovde kod nas? Zašto je kod nas nauka? Zašto nama ljudi odlaze? Odlaze tamo gde su propusti od tehnologije, gde mogu da nađu. Sad ću da vam kažem nešto. U Tesinom muzeju ima 9 stalno zaposlenih. Nijedan elektroinženjer, molim vas lepo. Pa što se za to ne borite? Ajde. Kao to bi se ja borio. Da se zaposli jedan... Da se bore delegati i poslanici i tako dalje. To je naučno fizičari pitanje. Da se bore ovo. Poslanici ja mislim da svako od nas treba da se bori na svom polju koliko može. Upravo to i ja kažem. Nemojte očekivati da Srbija nešto uradi za vas, nego učinite vi nešto za Srbiju. Ali panično, samo ako možete. Pa ne, nego ću lagano da govorim. To mi je poznato što ste sada rekli, to sam čuo već. Pa nije to ništa novo, to je rekao Kennedy, ali to je nešto što treba ponavljati. Svako od nas treba na svom polju da se bori za dobrobit države i svoga naroda. Ko to ne radi, ako je naučnik koji ne radi za dobrobit svoga naroda, on nije na pravom putu. Nije cilj poboljšati svetsku nauku, nego poboljšati naš komšija da živi, mi da živimo. A niko od vas neće da kaže da se usprotivi ovom zaprašivanju Srbije iz aviona. Ne smete da kažete. To je voda, to su izduvni gasovi koji se kondenzuju pri određenim... Ma kakva vode? Ne, vodena para za peglje. Vodena para, da, tako. Da. To je vodena para. Da. Jeste, deca vam se smeju piloti, sad kako pričate. Pa koliko imate aviona nad Amerikom? Jeste bili ste u Americi? Naravno da sam bio. Pa ih ima 10 puta više nego ovdje. Ne govorim o avionima običnim koji lete, nego govorim o avionima koji isto tamo, izbacuju kemijske tragove YouTube, i što nije uopšte diskutabilo. Uzmite na YouTube, vidjet ćete snimke tih kemijskih tragova navodnih, iznad Amerike imate ih na 100 na YouTube. Pa šta? Znači, nije samo ovdje kod nas. Pa nije kod nas. Nije. Zašto bi Amerikanci to radili nad svojom teritorijom? Zato što su to radili zašto bi menjali klimu, zašto bi menjali klimu kad oni najviše stradaju od tih jakih zima, od tih orkana, urana i tako da, ovih, tako da, zašto bi to radili? Pa zato što je definisan cilj, kad znate cilj, znači će put. Jer su podigli spomenik od Atlante, piše, ciljem je da smanjimo broj ljudi na planeti na 500 miliona. Ko je to podigao? A ko? Pa nisu sigurno Romi to uradili. Evo, on to sigurno ne bi objavio da kaže, evo ja ću da... Bill Gates i ekipa govori o tome da vakcinama treba smanjiti broj ljudi na planeti. Ko proizvodi te vakcine? U kineska osprata pisao o farmaceutskoj mafiji. Pročitajte pa ćete da vidite. Ko je vlasnik farmaceutske kompanije? Ko izmišlja bolesti da bi izmislio ove serume, to je lekove koji će da smanjuju tu bolest? Kad biste sve ljude na planeti stavili, svi bi stali u Skadarsko jezero. Molim? Znači, znate koliko je Skadarsko jezero? Znači, kada biste sve ljude skupili da. I stavili bi, svi bi 7 milijardi ljudi koliko nas ima, stali u Skadarsko jezero. A sad uzmite površinu zemlje i tako dalje. Japanci planiraju da prave u sljedećem koraku, u sljedeća generacija zgrada, da će u zgradama, koje će biti visoke, toliko koliko će biti i tako dalje, moći da živi 2 miliona ljudi. Prema tome nije problem broj ljudi, nego je problem u tome da je potrebno obezbediti uslove za život tih ljudi. A ne sada smanjiti broj ljudi na 500 miliona. Mene da ubeđujete to, ja vam govorim što vladari i senke jasno govore.
Pa to, Bill ako Gates. Neko misli da radi, on to sigurno neće da kaže. Pa nije ni Hitler rekao, ja hoću da sve Jevreje pobiti. Pogledajte, nije rekao, je tako? Pa je. A ne Bill Gates, nemojte pogledati. Pa to uopšte nije diskutabilno, ima ljud na YouTube-u snimak njegov gde govori o tome. Hajde sad da se vratimo na HARP. Da se vratimo. Evo, na fiziku i ono sve. U istoriji radiofonije... HARP je deo priče o uništavanju ljudi na planeti. Ajde, nauka, naučnici se posvađali. Ajmo, naučnici. Evo šta, recimo. Ajmo. U istoriji radiofonije piše da kad je Radio Luksemburg počeo emitovanje na vrlo visokim frekvencama, reda gigaherca, 200 i više, onda su se te emisije čule u Africi i kad su izmerili vreme emitovanja, uzeli u obzir i časovnu razliku sve, ispalo je da su se oni trenutno čuli u Africi na udaljenju Luksemburg, centralna Afrika. Dakle, postoje koridori propagacije u ionosferi koji trenutno prenose signale i to je tunel efekat ionosfere. Tunel efekat se ne zna ni šta je u tranzistoru. U običnom tranzistoru koji su pronašli inženjeri, mi ne znamo šta je glavni razlog zašto on funkcioniše. To je onaj moment... Ne bih se složio. Možda vama nije jasno, ali zna se tačno. I drugo... Zna se šta je tunel efekat. Tunel efekat je kvantno-mehanički efekat. Ajde, čujemo prvi put. A ionosfera je makrofizički objekat. Prema tome, ionosfera između tunel efekat se dešava u kristalnoj rešetci na nivou mikrokosmosa. A ionosfera ima hiljade i hiljade kilometara. Prema tome, iznosite činjenice... A čega se ionosfera sastoji od atoma i molekula mikrokosmosa? Koji se dešava u poluprovodnicima, a to je pojava na nivou rešetke. Čekaj, vi znate elektron... šta je tunel efekat, pa da idemo po Nobelovu nagradu odmah. Pa, dobijene su Nobelove nagrade za objašnjenje tunela efekta i tako dalje. Vi ste rekli da je Einstein dobio Nobelovu nagradu za fotoefekat. Tako je. Nobelovu, da, on je dobio između ostalog i za to. Ne za tunel efekat, za fotoefekat. Ne, Einstein je objasnio fotoefekat. Fotoefekat je otkrio Hertz. Znate, ali nije znao da objasni. Prema tome, neke stvari moramo da znamo. A i Nobel nije još imao nagradu. Ako kažete da se istovremeno oseti bez obzira na časovnu razliku, pa časovna razlika između, recimo, nekog grada u Africi i Luksemburga može da bude 2 sata, 3 sata i tako dalje. Elektromagnetni talasi se kreću brzinom svetlosti. Ne. Oni su... Pa, ne, dobro, unutar lambda se kreću prema tome, elektromagnetni talas koji je emitovan u Luksemburgu, u stanju je za 1 sekundu 7 puta da obiđe zemaljsku kuglu. Znači, on za 1/10 ili 100 deo sekunde će stići u Nairobi ili na neki drugi deo zemaljske kugle. Ne, ovo je trenutno bilo. Pa, nemojte, molim vas. To je tunel efekat. Trenutno, to znači isto. Tunel efekat je mikroskopska pojava. Dobro, to nije interesantno. Interesantno, ali ne možete kažete da tunel efekat postoji i ono sferi. E, da ispričam nešto za zašto nema Nobelove nagrade za matematiku. Pravimo kratku pauzu, a onda ćemo poetirati, tako da molim vas, mislite zaključak za kraj na temu HARP-a. Bez cenzure. Hotel Divčibare je sa svoje 4 zvezdice najluksuzniji hotelski objekat na čuvenoj Maljinskoj visoravni na nadmorskoj visini od 980 metara. Potpuno je renoviran 2007. godine i svojom lokacijom u samom centru Banje, upečatljivom arhitekturom i najpre bogatom ponudom hotelskih sadržaja, predstavlja idealno mesto za uživanje tokom cele godine. Pešačenje blagim planinarskim stazama ili vožnja mountain bajka će vam pružiti nezaboravno uživanje u lepotama Divčibara. U zimskom periodu ljubitelji skijanja ili snowboardinga svoje veštine mogu pokazati na 2 ski staze dužine 600 i 800 metara, a početnicima su na raspolaganju 2 staze od 300 metara i škole zimskih sportova. Hotel raspolaže sa 250 ležajeva, raspoređenih u 99 soba i 4 apartmana, koji ispunjavaju moderne standarde svetskog hotelijerstva. Smeštajni deo je posebna celina u sklopu hotela, što omogućava nesmetan odmor gostima u bilo koje doba dana. U skladu sa potrebama poslovnog čoveka, u hotelu se nalazi kongresna sala kapaciteta 300 mesta i par manjih celina za potrebe rada u grupama. Sale su opremljene opremom neophodnom za održavanje poslovnih sastanaka, kongresa i seminara.
Restoran hotela raspolaže sa 300 mesta i pruža vrhunsku uslugu pripremanja pansionskih, svečanih i a la carte obroka. Gostima je na usluzi i aperitiv bar od 105 mesta, koji funkcioniše i kao poslastičarnica. Prostrana restoranska terasa je u funkciji tokom letnje sezone. Gosti mogu koristiti usluge wellness centra, u okviru koga su bazen, sauna, solarium, dok je u neposrednom okruženju hotela i kompleks terena za različite sportove. Ljubitelji aktivnog odmora u samom hotelu mogu uživati u stolnom tenisu, bilijaru, plivanju i fitnessu. Tim rekreatora hotela je uvek na raspolaganju gostima, bilo za animaciju najmlađih ili za organizovanje izleta, pešačkih tura. Hotel Divčibare, idealno mesto za odmor tokom čitave godine. Bez cenzure. Vraćamo se u studio, pratite emisiju Bez cenzure koja je posvećena harpu. Bilo je veoma zanimljivih diskusija koje su odlazile na pojedine trenutke i mnogo dalje od harpa, ali sad da se vratimo na samu temu i gospodine Krstić, da zaključimo, vi ne vidite apsolutno nikakvu upotrebu harpa kada je u pitanju promjena klime na teritoriji prostora Balkana. HARP je uređaj koji služi za istraživanje ionosfere, za telekomunikacije, ima i civilne, ali pre svega ima vojne namene, kako bi se obezbedilo praćenje projektila koji su eventualno napadaju Ameriku ili bilo koga od njenih saveznika, u momentu kada su geosateliti, odnosno vojni sateliti koji inače rade taj posao, iz nekog razloga izbačeni iz upotrebe. Da li je geomagnetna oluja u pitanju izazvana erupcijom na Suncu ili su neprijatelji oborili satelite, paralisali taj sistem, tada stupa HARP i on, odnosno takvi sistemi, i oni onda vrše detekciju tih projektila. Pored toga, HARP ima jedno vrlo važno mirnodopsko mirnodopski značaj, to je da utiče, da proučava, da s njima proučava ionosfera. Ako saznamo kakvi su procesi ionosferi, mi ćemo onda morati da vrlo brzo primenimo ta saznanja kako bismo čovečanstvo koje je izloženo zračenju sa Sunca, vrlo štetnom zračenju, radijacija UVB, radijacija je, imate te ozonske prognoze, sve viša i viša, i vi ćete morati napraviti sistem, nešto što će, što podsjeća na klima uređaj, gde ćete vi moći na jednu sferu tako da utičete da ona apsolutno štiti one koji su na površini od štetnih zračenja iz kosmosa, u ovom slučaju Sunca. Znači, to je taj osnovni cilj. Naravno da, kao i svugde, postoji mogućnost zloupotrebe. Ja o tome nemam podatke, ne želim da ih izmišljam samo zato da bi me neko zvao da gostujem po televizijama, prosto želim da one činjenice koje ja znam iznesem, da to čuju gledaoci, pa neka oni sami procene. Moje lično mišljenje, kao čovjeka koji poznaje fiziku ionizovanih gasova, da HARP nema ama baš nikakve veze sa poplavama u Srbiji. Hvala. Mogu da samo podsjetim na kraju da je 1500. neke godine nakon izgradnje na Drini Ćuprija, to ima zabeleženo u knjizi Ive Andrić na Drini Ćuprija, bila je takva poplava da je 10 metra voda Drina odšla gore i da se Ćuprija uopšte nije videla. Prema tome, takve stvari se dešavaju i nemojmo za nešto se dešava jednom u 1000 godina ili u 100 godina da, ili za bilo šta drugo, da nalazimo neke uzroke u nekim zaverama i tako dalje. Hvala, gospodine Abramović. Vidite, sve što radi priroda, ako je nauka dovoljno pametna, može se ponoviti i veštački. Dakle, prirodna kiša može se takođe proizvesti u laboratoriji. Slažem se potpuno sa kolegom Krstićem koji kaže da je bitna upotreba i zloupotreba. Tu nema u to nikakve sumnje. Naime, kad je pukla atomska bomba, tada je nauka srasla sa državnom upravom i prenelo se, da kažem, to eksperimentisanje u tajno, u oblast tajnosti.
Treba odvojiti nauku od države, nauka opet mora biti slobodna, tako da naučnici slobodno, bez obzira na granice i na nacije, razmenjuju svoje ideje. I to je naravno pravo rešenje. Međutim, meni dva simbolična, pošto poznajem dosta ezoteriju, dva simbolična akta u vezi ove kiše govore da je to bilo ipak veštački izazvano, naravno jednim, ne ovim harpom sa Aljaske, nego harpom koje jedne druge vrste, koji je očigledno uznapredovao, gde se koristila i fazna i frekventna modulacija, a ne samo termički efekat za koji je bitna snaga. Uopšte snaga nije bila u pitanju. Dakle, to su sledeće dve činjenice. Prvo, da je oko ciklona bilo iznad Obrenovca, u kom se nalazi jedna elektrana koja se zove Nikola Tesla, jer je to izvorno njegova tehnologija. I drugo, pitao sam se zašto se taj ciklon zove Tamara. Zašto Tamara? I onda sam našao pesmu Borisa Novkovića, koja je veoma popularna, ide subliminalno, samo ime kad se poveže sa pesmom, ono podsvesno deluje, to znaju svi koji se bave marketingom. Tamara, to je pesma koja počinje, svi mi kažu, bit će rata. I to je u stvari direktna poruka da je bio veštački ciklon. Hvala. Hvala, gospodine Lučić. Za mene je nediskutabilno da je ovo dejstvo harpa. Možete da verujete da je tu u pitanju Bog. A vi sami izaberite da li je to Bog pljusnuo kišu na Srbiju ili su to uradili i oni koji su nas 99. godine bombardovali. Hvala, gospođo Lazić. O uticaju čoveka na vreme i modulaciju vremena možemo razgovarati i sa nekog drugog aspekta, ne samo harpa kao mogućnosti. Postoje mnogo konkretnije stvari, kao što su distribucija ugljen dioksida u atmosferu i stvaranje efekta staklene bašte. Zatim, erupcija vulkana, koji svojim vulkanskim pepelom takođe menjaju strukturu, da kažem, čestica u atmosferi. Emisijom drugih nekih gasova iz industrije koji narušavaju ozonski sloj. Međutim, ako pratite klimatološki dugi niz godina, možete uočiti jednu osobinu atmosfere, na sreću još uvek. Ona ima svoj feedback mehanizam da padavinama ispere mnoge te štetne efekte. Da li može da ispere elektromagnetne talase koji se spominju u harpu, za sada ja ne mogu o tome govoriti, ali ove efekte o kojima sam pričala, gde se je naša zemlja potpisnica u Kyoto konferencije o stavljanju filtera na dimnjake i kontroli emisije štetnih gasova u atmosferu, je način da se ljudska svest dovede na taj nivo da zaštiti celu atmosferu i da na taj način pomognemo da se ekosistem održi. Hvala najlepše i vama i svima u studiju. Vama, poštovani gledaoci, hvala na pažnji. Pratili ste emisiju Bez cenzure u produkciji televizije KTV iz Zrenjanina. Hvala svim TV stanicama koje nas remituju širom Srbije i Republike Srpske, kao i onima koji nas prate putem otvorenog satelita u Evropi. Prijetno večer. Bez cenzure.